večer, dragi gledalci. Izvinjam se što sam malo smorena, ali Đole ispalio. Trebalo je da vas dočekamo u jednom bogatom i gastronomski otmenom okruženju. Nazdravimo prosekom, zato što je petak večer. Sram te bilo. Aj, reci ljudima i to da si mi dala 1500 dinara, šta je sve trebalo da kupim na onom spisku? Samo sam stavila najosnovnije stvari za jedno malo raskošno okupljanje u krugu ekipe da bismo obeležili početak vikenda, ne znam šta ti da. Mi jasno. Ja ću da vam kažem, evo spiska ovde, zapamtite da je dala 1500 dinara. Evo samo nekoliko stavki. Znači, magareći sir 200 grama, tartufi, šafran, pinjoli, jastog, jagode kilo, jagode su 400-500, trešnje kilo. Znači, ja za ovo moram prodam i tvoj i moj auto da bi mogo da... Ja ne mogu stvarno ovaj njegov sirotinski mindset. Idemo brzo, počnemo sa emisijom i da ovde uđu neki duhovno imućni ljudi. Počinje treća smena. Šta je bilo jednom na Brijunima i čemu anksioznost, otkriva nam glumac Bane Trifunović. Životna priča kao inspiracija za predstavu. Major i Helena Vuković. Sa nama na vezi o internacionalnoj karijeri govori Luke Black. Sveže s mreže. Kako su Simpsonovi predvideli apokaliptične snimke koji stižu iz Njujorka? Znači, njega sad kad uđe, pitaj lepo, daj mu sve one moje snimke, pričaj joj sve vreme kako sam vrhunska glumica, sedeći bliže tebi, znači malo mu daj ono, pokaži mu neke od mojih intervjua, hvali me malo. Znaš šta, možemo i da odglumimo ono, ona scena iz Titanika, Rose, Jack, možemo, znaš, ono na brodu, možemo na šankiću ovde. Na šankiću obavezno, da. Ja ću te pridržavam i to je. To može. Ili nešto, na primjer, iz Romea i Julije, to jako volim. Ali moraš prvo, znači, prvo moraš neki uvod o moje ličnosti, želji da glumim od malena, da bude ceo taj emotivni sadržaj, razumeš? Kontakt, imam sve, ne brini. Znači, krećemo ovako. Devojčica o kojoj je reč, ali gledam u njega, ali tako? Da. Devojčica o kojoj je reč. Odrastala je u getu Koteža i maštala o tome da postane glumica. Međutim, život je jednostavno išao u nekom drugom pravcu. Ipak san je opstajao, a biće devojčice je žudelo da glumi. Godinama kasnije ona i dalje mašta da obasjana svetlošću reflektora u mraku scene na Brodveju, sedeći na nekoj steni, peva fantastičnu pesmu o pticama na Pančevcu. Pa to mi onako, ne sviđa se. Ne, je. A moraš da se žrtvuješ u na malo breje. Da budeš taj lik koji je spreman na sve zarad uloge. Ne, sviđa mi se. Znaš ti bre da je Hugh Jackman, on bre nije pio vodu 72 sata burazde pre nego što je snimao zatvorske scene. Zašto? Zato što da bi izgledao što ispijenije. Đole bi 100% umre od gladi ako treba da dobije ulogu u Hollywoodu, dok meni novac apsolutno nikada nije bio toliko važno. Koliko je strast za umetnošću vulkanska. A da li je naš sledeći gost u ovome zbog love ili strasti, reći će nam uskoro. Predstava Bilo jednom na Brijunima pokušava da nam dočara kako je između četiri zida protekao susret državničkog para Josipa Broza Tita i Jovanke Broz i hollywoodskih zvezda Elizabeth Taylor i Richarda Bartona. O ovoj predstavi, kao i o tome da li umetnik treba da ukazuje na probleme u društvu, pričamo sa Branislavom Trifunovićem. Bane, dobrodošli. Da, gospodin anksiozan. Moramo da primetimo da si krenuo da meditiraš, jogu da vežbaš, o čemu se radi u totalnom sizenu. Neću ti odati tajnu, ali govorit ću tiho i držat ću ruke ovako. Da se nadovežemo odmah na to držanje ruku. Evo sada su glumci opet u glavnoj ulozi u protestima i sve je krenulo tim jednim ružnim napadom na vas i vašu profesiju. Jeli, vi ste u svemu tome ružno pokazali nešto lepo, to je solidarnost. Pa koliko, kako gledaš sada na ovu ulogu? Koliko je ona važna? Ulogu koju? Solidarnost? Glumca u solidarnosti, u promenama? Pa mislim, jedino lepo što se desilo od svih tih odvratnih napada, mislim, na koje smo manje više navikli, a to je da smo se ujedinili. I da smo sad svi nekako znamo gde smo i šta treba da radimo i zašto treba da se borimo. To je
I tako da hvala ujedinitelju i onom ko nas je naterao da sedemo za isti sto i da se zagrlimo svi ko ljudi i da znamo šta treba da radimo. Tako da, eto, to je jedino lepo. Ono što jeste ružno, ružno je da nekako postalo normalno da bilo koja vlast ili ovo pogotovo vlast smatra da je potpuno legitimno i normalno govoriti takve stvari o glumcima. Ja stvarno ne znam ni jednu zemlju na svetu ili bar evo probat ću da nađem gde se tako vlast direktno sukobljava sa glumcima i sa umetnicima i da je to prosto fascinantno. Ali mislim da mi u ovoj zemlji stalno pronalazimo neke nove dubine i nove nivoe ludila, tako da je ovo još jedan novi nivo kojom smo evo svi mi zajedno i gledamo dok će to da ide. Evo, pored svog ludila, eto, malo da ga ako možemo sklonimo sa strane, vi nas vašom predstavom bilo u jednom embrionima, vraćate u taj neki lepši period. Na šta tebe asocira Jugoslavija i taj period? Te 70-te zlatne. Jo, ne znam, meni uvijek kad mi tako nešto pitaš, meni padne ono muzika i film na pamet. Tako da, moguće da je to, ali smo mi nekako... Krenuli stvari se bavimo nekim drugim stvarima. Krenuli smo se bavimo ko je bilo to četvr ljudi stvari, koje su oni uloge igrali. Jer imaš u tom trenutku najpoznatiji par svetski, kao što su Richard Burton i Elizabeth Taylor. Elizabeth Taylor koja je bila najplaćenija glumica na svetu i poredići taj novac koji je tad primala sa ovim honorarima, sad i dalje je najplaćenija glumica ikada u istoriji filma. Richard Burton koji je isto bio jedna od najvećih zvezda i jedan komunistički par koji živi u jednom izobilju, jednom fantastičnom, lepom ostrvu gde može da prima svoje goste i taj jedan sukob, ta dva sveta i o tome pričamo u predstavu. Ko je veći glumac od njih četvora, to je ono što mi nikad nećemo saznati i koliko mi u stvari, evo čak i sad ja kada ovo govorim, da li sam ja ili ja malo glumim za vas i da li sam ja dobro ili nisam dobro i šta meni treba s ovim nastupom i tako dalje i tako dalje. Tako da su to neke stvari koje smo mi onako zagrebali u toj predstavi i polazeći od sebe, jer smo naš četvoro, naravno glumci, i Tihana Lazović, Sanja Marković, Milan Marić i ja, i nekako smo krenuli da govorimo iz sebe, da nađemo neke poveznice sa tim ljudima i o tome šta je nastup, ko smo mi u javnom prostoru, ko smo mi kad se sve to završi i tako dalje. Tako da je jedna zanimljiva tema koja je krenula od jedne slike koju nam je Koka Mladenović poslao u jednom trenutku, njih četvora na Brijunima, u nekim belim šarenim košuljicama, koje je šta je navatao sa šeširićima i naočarima, nasmejani. Lagani. Jako je lagani, veseli. I to postoje 3 ili 4 fotografije samo tog susreta. Mi znamo da su oni 3 dana proveli zajedno zatvoreni. Postoji jedan delić iz biografije Richarda Burtona koji se osvrće na to. I postoji jedno pismo Richarda Burtona pre samog snimanja filma gde je napisao između ostalog da ukoliko Josip Broz ne bude zadovoljan da će Richard Burton izvršiti samoubistvo. To je lično Richard Burton napisao. Tako da smo eto mi krenuli od toga i pokušavali da izmislimo šta je to moglo da se desi, jer čini mi se da je istorija, kada ovako pogledaš sa ove strane, nekako svi imaju svoju interpretaciju istorije. Tako da smo mi probali da interpretiramo istoriju, sad da li je to istina ili nije, to će sam Bog znati. Kada kažeš mi, misliš na Kokana i ceo glumački tim, ko je u stvari kreirao celu tu priču i da li se osjeća ta neka razlika između fikcije i nekih realnih stvari? Pa, priča je krenula, kažem, mi smo, Milan i ja smo mesecima tražili šta bismo radili i naravno zvali smo Kokana, Kokan je rekao, ajde super, mi smo čitali neke tekstove raznorazne za nas dvojica, onda smo shvatili da je bilo lepo da to proširimo i opet čitali neke tekstove za 4 glumca. I onda je Kokan poslao tu sliku na tu neku našu grupu i rekao, evo, ovo je naša predstava. Mi smo imali ništa. Imali smo sate i sate, nedelje i nedelje razgovora o tome šta bi to moglo da bude. Na Brijunima, nadam se. Naravno da ne. I onda smo pričali o tome i sa Dimitrijem Kokanovim, koji je bio dramaturg predstave, s Kokanom, naravno i svi mi zajedno pravili neke situacije, izmišljali šta bi moglo da bude, koristili još neke stvari koje se tiču i nas i stavili taj, između ostalog, imate odnos umetnosti i vlasti, imate odnos te žene koju igra Tihana, koja je Elizabeth Taylor, žena koja je imala gomilu brakova, bila najplaćenija u stvari suštinski u nekim intervjuima koje smo našli, u stvari zanimala
tom trenutku borba protiv AIDS-a i kasnije koja je došla i ceo svoj život je kasnije posvetila tom nekom humanitarnom radu i razmišljajući stalno o tome kako je sve to što se bavi, sve čime se bavi u stvari besmisleno jer ljudi tamo umiru. Tako da, eto, to smo nekako sve probali da spojimo i te neke naše stavove i ono što ljudi znaju o nama kad nas vide na sceni i da u jednom trenutku više ne znaš da li govorimo mi lično, privatno ili govori ti likovi ili o čemu se tu radi. Tako da, mislim, jedno vrlo zanimljivo putovanje koje smo mi sproveli od tog praznog papira, to jest od jedne slike do jednog teksta koji ima svoju glavu i rep, što bi se rekli. A s kakvom biste emocijom želeli da publika napusti pozorište? Pa ljudi uglavnom, ne uglavnom, nego čini mi se svi koji su do sad gledali sva ova izvođenja, to kreće nekako lagano, opušteno, duhovito, ali ljudi na kraju izlaze sa nekim, imamo te neke završne monologe i ljudi malo izlaze sa tim nekim grčem koji im nije baš jasan, jer kad predstava počne, nekako je sve to duhovito, lagano, onda se to pretvara u taj neki mrak. Ne mogu kažem baš i da je samo mrak, nego je neka zapitanost u tome ko smo mi, šta je samoća, šta je... Mislim, nekako puno pitanja mi tu otvaramo. Sad ovako ja kad pričam o 300 tema, mislim da nekako sam poludeo, ali mi smo stvarno pokušali da sve te teme otvorimo, da stavimo u taj jedan koš i da možda ljudi kad izađu s te predstave imaju neko drugačije mišljenje o glumcima. A kakav je tvoj Tito sada? Film čovjek. Kakav je tvoj Tito? Kako je biti u njegovoj ulozi, pa znaš šta, ja sam koži? Čitajući sad, čitao sam gomilu nekih biografija njegovih i to je fascinantan filmski lik. I to šta je taj čovjek proživeo od svog rođenja pa do kraja, to je potpuno neverovatno da se stavi jedan film i mislim da bi to nemoguće odigrati sve to. Tako da ne možeš da se uhvatiš za jednu stvar, nego moraš da se uhvatiš za tu neku širinu koju je taj čovjek imao. Da ne pričam o toga da je on sam imao i prepravljao datume svog rođenja, da je imao nekih 15 datuma rođenja, da je imao nekih 7 ili 8 imena, pseudonima i tako dalje, da je već u 8. godini prepravljao svoje datume rođenja, da je u 21. godini bio čovjek koji je već odlikovan kao najmlađi vodnik Austro-Ugarske vojske, da je zarobljen u Rusiji, da je tamo bio 5 godina, je zarobljen od kozaka, pa onda sve ovo dalje od tog života u ilegali, u zatvoru. Mislim, tu ima gomila stvari koje potpuno kad ispričaš nekom ne možeš da staviš u jednu osobu. I ne znaš da li je fikcija ili je na kraju kraja? Činjenice neke postoje. I one takve kakve su. I ako odbaciš neke stvari, to što ostane je potpuno fascinantno. Tako da ja ne mogu da se uhvatim za jednu stvar, nego moraš da se uhvatiš... Mislim, nismo mi ni ulazili u psihologizaciju preterano tih likova, jer je to potpuno nemoguće, pogotovo u njegovom slučaju. Ili Jovanki Broz, koja je žena koja je dva puta ranjavana, koja je bila u jurišima, žena koja je, kad se udala za Tita, bila na obuci da bude poslednja linija odbrane Josipa Broza. Ona je žena koja je u svojoj tašnici uvijek imala pištolj u slučaju da sve ostalo propadne i tako dalje i tako dalje. Tako su to sve neke fascinantne stvari. I onda kad vidiš sve te slike tih ljudi, znajući šta tu ima iza, onda je nemoguće se uhvatiš za jednu stvar, nego možeš samo da maštaš šta su oni sve razmišljali i mislili. Pa dođeš do toga da je Tito na Dedinju pogledao tačno 8901 film koji su mu puštali gotovo svako veče kad je bio tamo i tako dalje i tako dalje. To su sve neke, to nekako sve kad staviš u jedan koš, to sve izgleda nenormalno. Prosto je grota što za kraj niste bili na Brionima da je tu snimite. Pa bići ćemo, nije sad pitanje to, mislim, predstava ide nekim svojim tokom, igraćemo vjerojatno i tamo, sad imamo pozive mnogobrojne po cijeloj bivšoj Jugoslaviji i sad koliko stiže... Ljude zanima tematika, definitivno. Kako? Ljude zanima tematika. Pa jako su se zainteresovali. Moram da priznam, čak i na neviđeno su nas ljudi pozvali na neke festivale gdje smo već uzimali neke nagrade, ali sad ljudi stvarno zovu jer gledajući i autorsku ekipu i temu i sve, puno ljudi to zanima da vide šta smo mi to radili s tim ljudima i kakva je to. I evo sad ovo što ja pričam i kad oni to pročitaju, čekaj kako ovo... Kako ovo sve staje u sad tipu, ali staje, na neki čudan način staje i nije čudan, ali vidim da ljudi stvarno reaguju fantastično. Nećemo te zadržavati, znamo da žuriš, imaš
puno da se odmaraš, je li mnogo posla. Čekali smo te kao Leonardo DiCaprio Oscara. Pa šta radiš sve sad trenutno? Imali smo i neka odlaganja tvojeg gostovanja i zbog snimanja filma. Šta je trenutno, kako ćeš provesti leto? Radno, paradno? Pa mislim da ga neću provesti radno. Nećeš? Da. Odmarat ćeš? Pa trudit ću se. Ali zašto nisi došao? Kad smo te zvali. Pa tad nisam... Zoom na nju, zoom na njega, zoom na nju. Šamar od jednom western, kao, zašto nisi došao odmah kad sam te zvali? Da, sad će papir oko kad je se pozivio. Majke mi nisam oko. A ne, nego šta snimaš, ajde. Pa snimao sam neki film, o tom potom. Ne, dajte lampu, šta snimaš? Ne, kao priznaj sad ili večno ću ti. Snimao sam neki film, imao sam ove predstave, radim još neke stvari koje, eto, o tom potom. Što moraš sve znaš? To zvuči kao da prodaješ kola, brate. Radiš neke stvari. Da, prekucam neke šasije, da. Hoćeš da kupiš? Ko čaša, majke mi. Pa ne, ima posla. Opet moram ti kažem, ne znam više šta pričam na televiziji. Pa vidite si onako dosta na ovom autopilotu, ali to je isto okej. Dobro zvuči. Pa mislim, dobro zvuči. Profi si, to znači da si izverziran. Pa nisam izverziran, nego jednostavno više, znaš, dođeš u neku situaciju koju više ne znam šta bih... Ne znaš šta je smisao sve. To ne znam ovo nikad, ali to nas neće sprečiti, jer pestamo gluposti. Ali, pa ne, samo nekako... Ja kad sebe nađem u situaciji, pa čitam dva svoja intervjua ili tri na neku temu, evo sad i oko Brijuna ili bilo čega. Šta ovaj priča? Nije nego kao, pričaš iste stvari. Što me zovete, pročitajte. Pa pročitajte, evo, pročitajte ovo u redu. Mislim, ne znam šta bih novo rekao i onda ja delujem sam sebi glupo i dosadno. Ti se zaćeš da kaže da te mi pitamo sve isto što te drugi pitali. Ne, niste pitali sve iste stvari, ali samo kažem da su to, teme su iste. Nastavlja. Anksiozno se pojačava. Izađi napolj i popričaj. Sam ti bilo izađi napolj. Tako da, eto, samo to. Mislim da nekad treba malo povući ručnu. Pa neko, eto, čisto si ja zaželim i da se možda neko drugi zaželi da me vidi na televiziji. Pa mi smo se baš bili zaželjali, Bane. Pa zašto si nam sad ovo uništio? Ja sam zato došao. Pa došao sam. Dobro, pozdravit ćeš Tihanu. I kako je kada deliš sada sa suprugom scenu? Se osjećaš onako... Pa, mislim, nama je zabavno zato što smo mi pravili ekipu i onda je kao nam je lepo i pravili smo predstavu da bude nama lepo. Bračni projekat. Pa, mislim, ne nas dvoje, nego ta cijela ekipa. I Kokani sa njim srađuješ već dugo. Da, pa, s Kokanom, taj brak s Kokanom, mislim, između ostalo... Duže traje s Kokanom. To je četvrt veka. Između ostalo, mi smo ovo predstavu napravili, to smo shvatili tek kad smo krenuli da radimo, da... Da bi više vremena provodili zajedno, jer si ti sad bio više s Tihanom. Ne, previše vremena zajedno, ali suština je da smo... Kokan i ja slavimo 25 godina rada. To je srebrna ova, a? Pa ne znam kako se to zove. To, a Marić, Kokan i ja smo Marići u prvu predstavu radili pre 11 godina, ili više, ne znam, 11 valjda. Tako da imamo neke male jubileje koje moramo da prostavimo. Ali kad ovako, evo viš, 25 godina s Kokanom Mladenovićem, neko bi rekao da je teško. Ja bih se s njim složio. Ništa, puštamo te da se odmoriš. Želimo ti mnogo odmora i od uspeha si se verovatno i umorio malo. Šta je to uspeh? Otvoramo novu temu za novo gostovanje. Ako vidite Branislava da priča sam sa sobom, dao je mnogo intervjua, sam prođite. Znajte da je kraj. Hvala ti mnogo. Hvala vam. Ćao. Vidimo se. Ostani još. Da. Da spavam. Šta, brate, mene cimaje? Otkud ja znam kako smo se izgubili? Kako ja mogu da znam da taj autobus ne ide tamo gde sam mislio i da nećemo stići do tog splava? A šta se onda praviš pametan? Što moraš da ti kao una, ja znam celu mrežu kretanja tramvaja, trola, buseva i završimo naravno u Kaluđerici u 2 ujutru i propustimo sva dešavanja? Pa naravno. Izvini, stvarno sam mislio da je lako ići tamo vamo, ali izgleda da samo on može i postoji samo taj jedan čovjek koji ide tamo vamo bez da se zagubi. Naš Milutin! Dobro večer, tu sam i večeras da vam pomognem da se ne izgubite i da pronađete pravi način da probudite noć. Petkom smo najsrećniji jer počinje vikend i napokon možemo da se opustimo i uživamo. Pripremite se da poletimo kroz noć i sve žurke, predstave i zabave koje vas čekaju ovog vikenda. A žurka do koje će vam biti potrebna pomoć da dođete kako se ne biste izgubili je čuveni Go Experience koji se održava u subotu na Makiškom polju u Beogradu. U šumi na Obrenovačkom putu
u bukvalno skoro pa pravoj teščari. Desit će se ova odlična 16. po redu Go Experience žurka na otvorenom. Očekuje vas 3 nastupa uživo i jedan DJ set. Old School Sun Trip artist nazvan po egipatskom bogu sunca Ra po prvi put dolazi u Beograd. Na line-upu će se naći makedonski duo Cosmic Dimension, koji je po svojoj kosmičkoj muzici dobro poznat našoj publici, kao i projekat Imba, čiji nastup je odabrala upravo sama publika. A posle niza događaja u Beogradu na kojima su nastupila neka od najvećih imena tehnoscene, ovog puta Illusion žurka se seli u Novi Sad i dovodi vam fenomenalnog Elke Kleina, a od lokalnih zvezda nastupit će Nexi i Runi. Illusion je postavio koncept čije cilj da domaću publiku odvede u potpuno novu dimenziju klabinga. Prvi put na Petrovaradinskoj tvrđavi Illusion vam predstavlja fantastično veče za koje obećavaju da će razbuktati sva vaša čula uz pomoć moćnog elektronskog zvuka, izazovne produkcije i do sada neviđenih vizualnih efekata. A neviđena atmosfera bila je i sinoć na koncertu Ide Prester u Bitef Art Cafeu. Možete sada da vidite i kako je bilo na njenom nastupu. Ona je u našoj emisiji pozvala i onu stariju publiku da dođe i da se zabavi na koncertu na kome je prvi put pred beogradskom publikom uživo pevala i pesmu 70. koja govori upravo o tom edžizmu. Zanjišimo se malo uz atmosferu sa koncerta. Odlična atmosfera bila sinoć u Bitef Art Cafeu, a čini se da je mesec jun u Beogradu u znaku knjige. Sinoć je završen 12. Beogradski festival evropske književnosti. U toku je Čumić Book Fest, a večeras je počela Noć knjige, a već sledeće nedelje nas očekuje i Novi Krokodil festival. Mi smo bili u Domu omladine i u Čumićevom sokačetu, gde smo pokušali da saznamo da li politička korektnost, ali i veštačka inteligencija mogu da ugroze modernu književnost. Izdavačka kuća Arhipelag u saradnji sa Domom omladine Beograda organizovala je 12. Beogradski festival evropske književnosti od 6. do 8. juna. Tokom tri celovečernja književna programa publika je pratila čitanja poznatih pisaca, ekskluzivnih gostiju festivala, kao i dva panela o savremenoj književnosti i kulturi. Beogradski festival evropske književnosti je privlačen za publiku. Meni je drago da su prisutni ljudi različitih generacija i posebno mi je drago da smo uspeli da u proteklim godinama, pa i na ovogodišnjem izdanju festivala, privučemo publiku novih generacija, novog ukusa, novog senzibiliteta. Verujem da je to zbog toga što obezbeđujemo zanimljive i sadržane razgovore sa važnim piscima savremene srpske i savremene evropske književnosti i što naprosto kroz izabrane teme i kroz način komunikacije uspevamo da govorimo i među ostalog jezikom novih generacija i prosto im pokazujemo da savremena književnost i u svojim najboljim izrazima uključuje i njihov generacijski duh i generacijski senzibilitet. Istovremeno verujem da je to zbog toga što ovaj festival ne prezentujemo samo u klasičnim medijima, nego koristimo i mogućnosti koje nam daju novi mediji, nove tehnologije, pa recimo tako i društvene mreže. Beogradski festival evropske književnosti otvoren je u utorak 6. juna panelom Književnost i politička korektnost. Učesnici panela razgovarali su o uzrocima zbog kojih je politička korektnost postala tako snažan izazov savremenoj književnosti, kao i o tome šta uspon političke korektnosti znači za kritičko mišljenje i demokratiju. Ako bismo iz ugla savremenog društva, njegovih ideoloških projekcija ili njegovih društvenih standarda, njegovog vrednostnog poretka, preispitivali dela koje pripadaju književnosti bilo kom trenutku pre našeg trenutka, onda bismo zapravo došli u situaciju da savremeni čitaoci ne mogu da čitaju knjige izvornom obliku, da savremeni izdavači knjige ne mogu da objavljuju onako kako su napisane, što bi bila izrazito velika šteta za nove generacije čitalaca, dok savremeni pisci suočeni sa tolikim intervencionalizmom različitih vrsta ideologija bi se zapravo suočili sa jednom nemogućnošću, a to je da bilo kada za bilo koju generaciju čitalaca postanu klasici. Samo nekoliko stotina metara dalje održan je Čumić Book Fest. Sinoć se raspravljalo o tome da li robot može da zameni čoveka i koje su prednosti i mane veštačke inteligencije kada je reč o književnom stvaralaštvu. Mnogo se raspravlja o veštačkoj inteligenciji danas. Smatraju da, ne znam, chat, GPT može zameniti. Ne, još uvijek je to nemoguće, zato što jednostavno nemoguće generisati
u ovom današnjem trenutku nešto što se zove imaginacija. Književnost, koliko savremena, a možda još pre klasici, upravo pokazuju da je to u ovom trenutku razviće nemoguće. Ali, sa druge strane, književnost je inicirala, između ostalog, veštačku inteligenciju i ne bi mi iznenadilo da to bude i kao neka vrsta grobara naše divne umetnosti. Mi smo upravo na ovom Čubić Book Festu imali to pitanje, temu da li veštačka inteligencija može da zameni živog čoveka. Nama je u fokusu bio pisac, da li veštačka inteligencija može da zameni pisca. Pa u nekim osnovnim funkcijama koje pisac obavlja verovatno može, ali mislim da je još uvek daleko da bi zamenila nekog pravog pisca, nekog, kako bih rekla, genija koji je pisac. Mislim da nije ni blizu tome. A da li su i u kojoj meri čitalačke navike danas prisutne kod mlađih generacija i da li je situacija zaista drugačija u odnosu na generacije koje su odrastale bez društvenih mreža? Mladi su svesni važnosti čitanja, to vidimo po mladima koji dolaze na ovaj Čumić Book Fest. Jako je mnogo mladih, možda je urađeno neko potpuno pogrešno mišljenje da mladi ne čitaju. Mladi čitaju i evo, nama je knjižara uvek puna mladih ljudi, uglavnom su to studenti filološkog fakulteta, da se ne lažemo, ali čitaju, mladi čitaju knjige i dalje. Također ima još jedna stvar koja je potpuno skaredna, to je kao današnji klinci ne čitaju. Evo, ja sam sed, pre 185 godina, ja sam bio takođe mlad, ali tad su čitali isto 3-4 čoveka, evo, neskromno ću staviti sebe u taj koš, a ostali niko nije čitao. E sad imate tu mitomaniju, da ne znam, moja generacija tvrdi kako Abaška su svi čitali, svi su odrasli na sabranim delima velikih pisaca, a sad ovi gulamfiri ne čitaju ništa. To je jedna apsolutna laž, a svakako ideja je uzeti knjigu i čitati. Ako pročitate neku knjigu, nije nužno da ćete biti pametniji, ali garantovano nećete biti gluplji. Čumić Book Fest traje još sutra, za kada je zakazano druženje sa piscem Vladimirom Arsenijevićem i predstavljanje prve pesničke zbirke Vladimira Skočajića Skoče, Ponekad se probudiš u Beogradu. Samo Đolo objasni. Evo, da ti objasnim sad i pred svima. Pitala si me za jastoke. Jastoci spadaju u morske plodove, veoma su cenjeni zbog svog ukusa širom sveta i ne postoji osoba koja ih ne voli, osim mene, ali vole ga ribari koji ga pecaju, pa sve do kuvara u elegantnom francuskom restoranu koji jastoga stavlja u tanjir kao umetnik na platno, kao da slika onako pravo remek delo. Ne može sad o ždranju jastoga. To je kao da kad vlasniku Maltezera pričaš o tome kako u Kini jedu pse, stvarno. Brate, kakve veze imaju jastozi i Maltezeri? Važno je biti drugačiji, a voditi plišanog jastoga na povodcu, to definitivno čini da se izdvajaš iz mase. Znaš o čemu pričam? Šujle, znam, evo već se pakujem. Oma da vam kažem, za putovanje u Englesku sa srpskim pasošem vam je potrebna viza za Veliku Britaniju. Osim odštampanog formulara, pasoš koji mora da važi još 6 meseci i da ima onaj čist list sa obe strane. Sve prethodne pasoše ponesite, 2 fotografije, isključivo sa belom pozadinom, ne udare ručicom. Bitno je da su načinjene u proteklih 30 dana, da imate dokaz da ste sposobni da se izdržavate na ovom putovanju i da imate izvod iz banke i da imate izvod i dokaz o platama u prethodnih 6 meseci. Sve sam organizao. Ne ideš ti u London, Đole, džaba pričaš, šta džaba se ložiš, nego on dolazi kod nas, ali ne u studio, nego na ekran. Numera koju je izveo na velikoj bini eurovizijske scene skrenula je pažnju kako domaće, tako i strane javnosti, te postala hitčina. On je inače i pre Eurosonga bio popularan van Srbije, ali čini se da će mu 2 eurovizijska nastupa u Liverpoolu otškrinuti vrata još veće inostrane karijere. Iako je zauzeo 24. mesto u finalu, nije imao razloga da bude nezadovoljan, pošto je u avanturu ušao kao u jedno nezaboravno iskustvo. Tako je. O svemu ovome, plus još mnogo toga, naravno, pričamo sa Luke Blackom koji je sa nama na vezi. Došao na ideju da se prijaviš na Euroviziju. Da li te neko nagovorio?
Moram da kažem da sam uvek na neki način želeo da budem na velikoj toj evrovizijskoj sceni, ali nisam nikad se usudio iskreno jer tu je mnogo ljudi i ja sam sad ovih prethodnih 5 godina onako više bleo kod kuće i igrao igrice i pravio sam muziku i izbacivao sam je kad god sam hteo, nisam sad nešto preterano ozbiljno to shvatio. Međutim, kad sam se preselio ovde u London, upoznao sam gomilo ljudi kao iz izlazaka, producente, prijatelje, pa čak i menadžera koji je odavde i on me nagovorio da se prijavim i ja sam se prijavio na Euroviziju, čisto da onako probam. Imaš li utisak da te publika u inostranstvu ceni više nego ovde? Kod mene, kod sebe kući, što mi je super izazov, je, odnosno u Srbiji, je uvek bilo nekako na klackalici, da li će neko da razume ili neće. Ja sam uvek pevao na engleskom, a postoje već artisti koji pevaju na engleskom, koji su iz inostranstva, što bi bili iz Srbije, jel te? ali ja sam eto intuitivno to stvarao i onda imao sam podršku malog broja ljudi, a većinski iz inostranstva. I tako da ja mislim da se sad opet desilo isto, samo na nekoj mnogo većoj skali. Predstavljao si Srbiju u jednom teškom trenutku za zemlju. Kako su događaji iz Ribnikara i Mladenovca uticali na tebe i tvoj nastup na Euroviziji? Video sam da mi kao u tom trenutku dok predstavljam zemlju, zemlja pati i mislim da sam se potpuno saosećao sa svim tim stvarima. A kasnije sam saznao da mi uopšte u suštini ni u Engleskoj, što je mislim i normalno, nismo ni videli pola toga kako je, u kakvom je stanju bila naša zemlja. I trudio sam se maksimalno, pogotovo što je Eurovizija onako previše onako happy, a ja nisam po prirodi, uvek sam se sekirao kako će ljudi ono komentarisati da sam ja nekako mrtav iznutra. Opustio sam se bio malo, ali nije mi više bilo do toga i mislim da sam sad ne znam, nisam previše nešto razmišljao. Onda kad uđete tamo, odete u tu mašinu i morate da budete tu, neke stvari smo otkazali, neke nismo i sad kako sam tu i kako onako ljudi vam se unose u facu sa puno osmeha i ne znam, sreće i sad radite one glupe stvari za društvene mreže i to, ja sam nekako bio u zonu ne mogu, jer je meni to se bilo u tom trenutku besmisleno. Tako da Bilo je, mogu kažem da je bilo teško, ali ne mogu sad da pričam previše o tome jer sigurno meni nije bilo najteže. Hello? Koliko se značenje tvoje pesme promenilo nakon tragedije? Da li se sada sluša na drugačiji način? Ne znam koliko mogu da pomenem, ali za veče, za finale, bili su protesti u Srbiji i video sam da su neke devojčice, to su tako ali na Twitteru, nosile deo teksta na tome i to su bili protesti revoltom od ovim svim što se desilo, jel te, što je normalno. Ja sam i tad sam isto plakao, ono, posle finala. Uopšte nemam nikakve veze ja sa takmičenjem previše, koliko mi je bitno taj... Ja ne volim da povežem ovu pesmu sa ovim događajem, zato što je ovo jako ozbiljan događaj, a ja sam pesmu pisao na probleme u globalu kao što je jedan od ovih, ali nije za samo ovaj događaj.
možda inspirisan ovim događajem i tim nekim bolom, ja ne bih napisao techno-industrial pesmu. Verovatno bi to više bila neka orkestarska ili tako nešto. Nisam, za ovaj događaj ne osjećam ovo buđenje. Osjećam više kao neki bes i tugu. Tvoj koncert u Londonu je rasprodat. Šta se još promenilo nakon Eurovizije? Ne mogu da kažem da je Eurovizija bila promena koliko je ono što mi radimo posle Eurovizije. Na Euroviziji nismo sad napravili neki ono triumfalan moment, međutim, ne treba ništa da obeshrabri. Napravili smo taj manji korak od Eurovizije, međutim, on je više doneo. Meni se zapravo mnogo više stvari od datuma objavljivanja tog koncerta promenilo nego sad baš da kažemo da Eurovizije. I video sam da će puno ljudi zapravo putovati iz raznih zemalja u London za taj koncert. Tako da sad moram da ga napravim stvarno kako treba. Nema zezanja. Maybe we belong together. Da li i kada dolaziš da nastupaš u Beogradu? To mi je baš u planu, na tome sad vredno radim, samo da vidim kako da nastupam u Srbiji. I jedva čekam, stvarno to mi je želja, ono uvek mi je bila i nastupao sam ono puno puta, ali možda ono sad sa ovim boljim malo znanjem, mislim tim, napravimo još bolji show. Ako se nekim slučajem zateknete u zapadnoj Srbiji i krenete tamo na put, naćete se u skrivenoj zemlji čuda. To je zeleni raj koji u svojoj ponudi ima niz zanimljivih stvari od satelitske stanice do mini hidrocentrale, preko magičnog i lekovitog bilja, pa sve do nadrobnog spomenika i ploče junaka čuvenog oblena Kosovka devojka. Ako ste se na put u Ivanjičku oazu uputili sami, a do sad niste pronašli svoju srodnu dušu, možda bi moglo da vam se posreći ako popijete malo vode sa ljubavnog izvora. Na teritoriji Ivanjice nalazi se više česmi za koje se vezuju mnoge legende, a najinteresantnije od njih je zapravo Zefina voda. Legenda kaže da će svako ko popije vodu sa ove česme pronaći svoju ljubav u Ivanjici i tu ostati da živi. Pa ako tražite ljubav i planirate selidbu, Đorđe, evo prilike. Sam čekao rukicu na meni. Pusti mene kad ni on nije kušao vodu sa tog izvora i zato nije ostao u Ivanjici, nego samo zuji. Tamo vamo, tamo vamo, tamo vamo. Naš Milutin! Hvala mojim dragim kolegama što vas iz večeri u večer upoznaju i sa mojim zavičajem. Nisam se napio vode sa tog izvora, ali sam spreman da vas vodim tamo vamo. Voleo bih da mogu da vas pozovem na neki urbani događaj u svoju rodnu grudu, ali organizovat ćemo i to tokom leta sigurno. Do tada na putu do ljubavnih izvora u Ivanjičkoj oazi svratite do Čačka, koji je ove godine prestonica kulture, a i domaćin urbane Dana urbane kulture, u okviru kojih se sutra uveče održava i proslava povodom oslikavanja silosa, odnosno bivšeg žitoprometa u Čačku. U okviru proslave moći ćete da posetite bazar domaćih umetničkih i zanatskih brendova, ali i svirke dva benda i DJ-a. Muzički program će početi od 20 časova, a za ljubitelje tvrđeg zvuka na platovu ispred silosa naći će se band Reflection iz Gornjeg Milanovca, a drugi band koji će nastupati te subote je Kragujevačka Larska. A nakon svirke, muzički program se nastavlja uz DJ-eve. Događaj je i pre-party uzlet festivala koji se ovog leta održava 28. i 29. jula u Parku Mladosti u Čačku. Odlično će biti sutra u Čačku sigurno, a moći ćete i u Beogradu da uživate u spoju
više vrsta likovnih umetnosti i muzike. Vreme je za otvaranje godišnje izložbe studenata Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu. U nedelju vas na tri lokacije čeka svojevrsna FLU ekskurzija. Program izložbe uključuje sve lokacije Fakulteta likovnih umetnosti. Veče možete da dočekate u Bulevaru Vojvode Putnika, gde ćete moći da vidite radove studenata slikarstva, vajarstva, ali i novih medija, ali i da uživate u druženju uz osveženje i muziku na travi u dvorištu fakulteta. Ono što mogu da vam garantujem jeste da ćete se dobro zabaviti i vidjeti dela mladih umetnika koji čekaju sigurno dobre umetničke karijere. A možete da vidite i mogli ste vidjeti kako to oni rade na fakultetu. A dobra zabava će trajati ceo dan u nedelju i na Donjem Kalemegdanu u Beogradu. Ali ne brinite, ne pričamo o Red Bull Sound Clashu, već o jednom drugom događaju. Počinje sezona piknika, a ovo je prvi koji se održava u centru grada i siguran sam da će naš Đole da uzme svoj hemok i da se otisne do Kalemegdana. Poverite i vi svoje drugare i ponesite neko ćebence, hemok i čeka vas lepa celodnevna zabava. Ovo je osma godina da vas ekipa piknika poziva u beogradske parkove, na grupna druženja na otvorenom uz muziku, klopu, piće i različite dodatne sadržaje i aktivnosti. A muzičko putovanje na prvom pikniku u ovoj godini otvaraju Rips i Igor Jadranin. A na drugoj strani Kalemegdana očekuje vas jedan jako specifičan događaj, Boho Spirit Day. Uzbuđenje i magiju Balija i ekstatik plesa donosi sa sobom niko drugi do glavni rezident DJ legendarnog ekstatik dansa nedeljom u Udara na Baliju, a producent je i guru zapravo, Ritual Frequencies. Njegovi zvuci će vas voditi kroz neverovatno putovanje plesa do samog vrhunca ekstaze. A pre žurke koja će vam on prirediti na Kalemegdanu u subotu uveče i estatik plesa u nedelju, sa nama je u trećoj smeni. Na vezi je Edu Grossman, Ritual Frequencies. For the performances this weekend, we have Saturday night and then Sunday morning, right? Let's talk about them since they are quite different. So Saturday night, I'll be doing an electronic DJ set where I'll be, you know, combining spiritual elements from Brazil, from Bali, where I'm based, and from all over the world, have researched music and propose a combination of these spiritual elements, yet with a lot of power and technology in the music to make people experience a kind of even outer state of reality through music. While Sunday it's gonna be meaningfully different. It's an ecstatic dance experience. We start 9 a.m. with yoga, cacao ceremony, and then I will be guiding people in an ecstatic dance set. So that it's a space where we have alcohol-free, you know, smoking-free, drugs-free, everyone is barefoot, and there's no communication in the dance floor for the 2 hours dance. And we start very slowly with elements of mystical music, and we slowly build up together so we all, everyone, can experience this ecstasy coming from within, guided by the music. So that's a 2 hours journey. I will be DJing as well at Boho Bar, very beautiful location, and we're very excited to share this for the first time in Belgrade. You know, I started ecstatic dance in Brazil. We have a big movement with Awakened Dreamers in Bali. And our music, people ask me, how does it sound? What is the signature flavor of the music that I produce and I play around the world? I would say that it's a combination of two words that very often they don't talk to each other, but we put them together and propose to large dance floors around the world. It's a movement that started about 10 years ago, and it's where we can have music being the center point of the focus for 2 or more hours, no matter what. So we cut all the elements that we just spoke, and the idea is to have really a spiritual experience led by the music. And, you know, we start moving the bodies. We intend to open the heart, the emotion body, and ultimately,
inviting for those who are willing and ready to have even like a spiritual experience in a journey where we can combine everyone in the dance floor going to this inner ecstasy naturally. This is my very first time playing here in Belgrade. I'm super excited. Životna priča kao inspiracija za predstavu Major i Helena Vuković. Sveže s mreže. Kako su Simpsonovi predvideli apokaliptične snimke koji stižu iz Njujorka? Preporuke vam donosi Galeb Nikačević. Značenje reči komandos. To je specijalno obučeni vojnik za vršenje diverzija i sabotaža u toku rata na neprijateljskoj teritoriji. Hoćeš sad izvadiš G.I. Joe-ica ili onog tvog vojnika što ovako puzi, da si igraš ovde na podu, objasni ovaj vojnički uvod, ali pazi šta pričaš, jer sam od nas dvoje jedino ja bila u vojsci. E sad zamišljam Unu, ono vojničke čizme, ona borbene maskirne pantalone, majica na bretele, stoji iznad mene, ja radim ono sklekove u blatu, a ona viče, ajde crve, i poliva me creo hladno vodo. Znam da bi ti to stvarno voleo, glisto jedna, ali nećemo u tom smeru, nego zašto pričamo o vojsci, objasni ljudima. Hoću, ali pre toga stvarno moramo da pustimo neku pesmu u pozadini, da prati čisto priču. Evo, koju hoćeš, ne? Koju pesmu hoćeš ti? Pazi, imam Rado ide Srbin u vojnike ili moj favorit, slušaj ovo, kad me vidi žena stane, dobro jutro kapetane, u stranu se malo sklonim, skinem kapu i poklonim. Rade Jorović i žene vole oficire možda kao nume. Teško da ćeš to dobiti, ali ja posle ove tvoje playliste stvarno hoću samo da dezertiram iz ovog studija. Ok, a da pojedeš nešto vojno, znaš da kuvam vrhunski. Evo, postoji izreka prosto kao pasulj i ona nije sasvim i uvek tačna, jer kuvanje pasulja nije baš tako prosto. Una zna, jela ga je više puta, ja spremam prema receptu, to je taj čuveni JNA kuvar. A da li je recept zaista autentičan? Ne bi se usudio da tvrdim, jer nikada, znati sami, ne hvalim svoju hranu. Najvažnije je da budete strpljivi, jer s obzirom na dužinu kuvanja, najbolje je moja preporuka, pasulj spremajte minimum za dva ručka. Kuvar, tenkista, snajperista, komandos, američka foka, ronilac, pešadinac, radioveza i pilot. To je sve ovaj multitalentovani, univerzalni vojnik. Ali opet sa ogromnim poštovanjem stojim mirno ispred naše sledeće gošće, jer je njen čin daleko veći od mog. Sa nama u studiju Major, tako da Una, mirno! Ona je jedna od najpoznatijih žena u Srbiji koja je rođena kao muškarac, a koja je operacijom postala žena, što je bio ogroman korak u ovoj konzervativnoj zemlji kao što je Srbija. Umarširala je u naš studio, odrasla je u porodici vojnog lica da bi sama to i postala. Aktivistkinja, borkinja za ženska prava, sada i lik iz predstave sa nama večeras u studiju, Helena Vuković ili Major Helena. Stavi ruku, be. Znaš, ovako je, nije dobro, a? Ne valja u sedećem položaju. Ne može tako. Možeš da ustaneš mirno. Nemamo tu rasvetu. Da, možda se pogrojimo. Sečnije to. Djole, kad ustane, on je u ravni, znaš. Da. Dobrodošla, Helena. Ej, bolje vas našla. Super vam je ovdje u studiju. Mnogo mi se sviđa. Jesi ti mogla uopšte da maštaš kada si bila klinka da ćeš imati jednog dana predstavu o sebi i o svom životu? Pa ne. Ne. Mašla se ja što šta. Ali neki, stvari, dosta mojih snova se ostvarilo. Tako da treba sanjati veliko. A da je interesovanje za glumu sad, eto? Snovi su ti ogromni, dosta toga si ostvarila. Kad je gluma uplovila u tvoj život? Ja sam ceo život bila u pozorištima, glumila i... Ali ne glumim ja sad. Glumim drugi mene. Interesovanje za pozorište, za umetnost. Da, ceo život. Ja sam i u Beogradu, kad sam došla krajem 80-ih, tada je bila neka pozorišna grupa. Mi smo u Krsmancu imali predstave, pa smo bili pobednici Zvezdarijade 1991. čini mi se godine. Da. Uvek sam od malih nogu u Smederevskoj Palanci, isto u amaterskom pozorištu.
Uvek sam ono glumila. Volala si performans, jeli? Ali da se vratimo mi prvo na to detinjstvo i te snove kojima si rekla da si kao mala sanjala svašta, a nisi mogla ni da pretpostaviš da će to biti predstava. I šta su ti neki snovi koji su ti se ostvarili? It's never too late to be you, je li tako? Mm-hmm. E, pa to je to. Tako da taj moj najveći san se ostvario 2016. godine, mm-hmm. kad se i desila ta operacija. Pre toga je bila tranzicija i sve ono što je pratilo. Pratilo je mnogo ružnih stvari od tog nekog penzionisanja, neću reći prisilnog, ali nepristojne ponude, pa tužbi prema državi, prema ministarstvu, pa svačega je tu bilo, ali evo, živi smo, zdravi smo. I ono što je najbitnije, nekako pravimo priručnik kako ne treba u životu. Pa da. Dobro, dala si jednu lepu podršku svoj onoj deci i svim onim ljudima koji zaista sanjaju i mogu samo da sanjaju još uvek, nažalost, da zaista žive onako kako osjećaju, kako zaslužuju. Pa da, skoro su me pitali kao da li sam hrabra žena. Mm-hmm. Pa znaš šta, da li treba biti stvarno hrabar da budeš to što jesi u današnjem vremenu, u 21. veku? Mislim, stvarno je degutantno pričati o tome. Mm-hmm. Znači, ja sam isto imala opciju da se krijem u mišoj rupi ili da izađem ovako kako sam izašla, a kako ti kaže, miš nisam. Mm-hmm. Rupa je mala, tako da, vi kolika sam. Ti, kada posmatramo tvoj život, kao da si živjela nekoliko različitih filmova, je li tako? Jo, ili nekoliko različitih tih potpuno drugačijih životnih etapa. I šta ti misliš, koja je od tih faze naj, ne možemo ni kažemo faza, ali od tih etapa nekih životnih, bila najinspirativnija kako bi o tome bila napravljena jedna predstava? Pa prvo je bila knjiga. Prvo je knjiga mm-hmm. napisana o tome, onda je predstava po nekim segmentima iz knjige i urađena i bukvalno oživjela tu knjigu. Maja Bekšić-Petrović je napisala tu knjigu Majori Helena, koja je izašla 2016. godine, baš za moj rođendan, 21. Mm-hmm. decembra. I bila je ta promocija knjige. I nakon toga knjiga je nekako nije se razvila zato što su mnoga prodajna mjesta odbila da je prodaju. Konkretno kiosi, štampe, ne znam, i moj kios, zato što zbog same tematike, tako da to je bio, ajde da kažem, naš pokušaj da pružimo široj populaciji kako zapravo ne treba mm-hmm. proći u životu. Ali desila se ta ideja za predstavu koja je mene prijatno iznenadila, da je mladi glumac, svršeni glumac, diplomirani Aleksa Jovčić, mene kontaktirao sa tom idejom da napravi kao master rad predstavu monodramu po motivima knjige. Tako da, ja sam iz početka bila malo, ajde kažem, sumnjičava. Sumnjičava zato što nema mnogo iskustva kako će to uspeti, da li će to biti još jedno nizu predstava koja će biti taština praznine ili šta već. Ali ipak nekako sam verovala u njegovu energiju i verovala sam u tu želju. Nekako ti mladi ljudi, oni ne kalkulišu. Mm-hmm. Oni ne rade ništa iz računa. Njih vuče emocija i samo tu pozitivnu energiju treba kanalisati. I došlo je do toga da sam ja prvi put videla predstavu na generalnoj probi. I naravno, preplakala sam. Mm-hmm. Znate, kad vidite neku osobu koja glumi vas i to uradi tako dobro da je u nekim momentima čak i boju glasa potrefi, pri tome ne oponaša, ne imitira, nevjerojatno ima jaku energiju i to je mene kupilo odmah. Tako da, evo, doživjeli smo i beogradsku premijeru koja će biti u ponedeljak u Bitefu u 8 sati uveče, tako da tople preporučujem svima i pozivam stvarno ljude da dođu da pogledaju. Ova predstava nije rađena za aktivističke svrhe, ali sama je spoj umetnosti i aktivizma i ja mislim da je rađena za širu populaciju gde stvarno ljudi treba da pogledaju, da vide da se to može desiti svakome u životu. Nije to ničiji hir. To je jednostavno tako se rodite i znate šta, i sav taj moj aktivizam koji je krenuo je, jer sam osjetila po svojoj koži. Mm-hmm. I tako nekako sami krenete u te vode aktivističke.
Znači, niste plaćeni za to, nego ga živite. Mm. Živite ga 24/7. Izvini, rekla si sad da si predstavu prvi put videla na premijeri. Na generalnoj probi. Na generalnoj probi, da. Izvini. Ali to znači da nisi involvirana bila u proces? U izradu scenarija jesam donekle, jer mi je dat scenariju da pogledam. I tu sam imala par intervencija, jer on je to fantastično. I Divna Stojanov koja je radila scenariju, ona je fantastično to odradila. Onda sam na kraju saznala da je Maja tu umješala svoje prste kao autorka knjige, da su sa njom najviše kontaktirali. Ja sam u to vreme, dok je sve to spremano, bila u Poljskoj, da sam pomagala izbjeglicama iz Ukrajine, da, lezbijkama koje smo izvlačili iz Ukrajine, ispašavali ih, tako da nisam bila uopšte u toj priči tu. U procesu izrade same predstave, da. Tako da neke stvari, da vi imate monodramu sa punk bendom na bini. To je stvarno nešto fenomenalno, gde vas drži tenzija tih sat vremena non stop, gde i plačete i smejete se. Nije toliko predstava interaktivna sa publikom, ali publika sve vreme je na nekoj tankoj žici, šta će se desiti sledeće, kako će biti, tako da dosta je, nikog ne ostavi ravnodušnim, što je najbitnije. Koji je tvoj omiljeni deo predstave? Teško, ha? Ne mogu reći omiljeni, ali najemotivniji deo predstave jesu pa odlazak ose, odlazak majke. Kad glavni glumac kreće da peva se Vdalinku od Nedžada Selkovića, Ne klepeće na nulama. I da ga bend uživo prati. Znači, to, evo, sad se ježim kada o tome i samo pomislim na to. Tako da stvarno, stvarno toplo preporučujem svima da vidim da je karata dosta prodato, da je još malo ostalo, ali ja mislim da svi Beograđani čekaju zadnji moment, pa se plašim da ne ostanu bez karata. Aha, da, može i online da se nabavi karta. Da, online su one 20% jeftinije, tako da... Da, 1000 dinara je u prodaji na biletarnici, a online je 800 dinara, tako da to nije neka cena. Nema izgovora. A kakve su reakcije publike? Koji je neki najbolji komentar koji si čula? Joj, ne mogu više da se pohvatam sa tim pozitivnim reakcijama. Aleksi se puni inbox, meni se puni inbox, Maji isto tako. Premijera je bila 24. decembra prošle godine u Novom Sadu, da, u pozorištu Promena. I posle toga mesečno stiglo jedna do dve predstave. Uvek 5-6 dana pre početka predstave rasprodaju se sve karte, tako da uvek se čeka kad će sledeće da bude prikazivanje. U Pančevu je isto bilo, pošto to Aleks je narodno mesto, i evo sad konačno beogradska premijera i to baš u Bitefu. To mi nekako i bila želja da u Bitefu bude. Ipak je Bitef najmodernije pozorište i po svemu. Avangardno je praktično i nekako mi je drago što je beogradska premijera baš u Bitefu. Kakve su reakcije tebi bliskih ljudi koji te znaju? Neverovatno, stvarno. Masa ljudi koji me zna nije toliko upoznata sa samim detaljima priče. Tako da, mnogi su mislili da je nešto tu izmišljeno. Zapravo, ništa u predstavi nije izmišljeno, niti je romansirano. Tako je i knjiga rađena, tako je i predstava na osnovu nje. To je život. Šta drugo da kažem? Pomenula si i aktivizam i znam da radiš preko dana, a onda nakon radnog vremena daješ sve svoje slobodno vreme kako bi se bavila aktivizmom. Na čemu trenutno radiš? U kojim oblastima daješ podršku LGBTQ zajednici? Pa ja imam svoju organizaciju u Novom Sadu, El Comunio, koju sam osnovala sa još par žena u Novom Sadu 2019. godine i dosta smo aktivne. Ujedno sam i članica upravnog odbora ELC-a, European Central Asian Lesbian Community, tako da preko njih sam i prošle godine bila angažovana u Poljskoj na granici sa Ukrajinom, gde smo izvlačili lezbijke i pomagali im, relocirali ih u zemlje Europske unije, gde smo im preko 350 njih smo spasili, što sa decom, što sa kućnim ljubimcima. Tako imali smo 4 sigurne kuće blizu granice u Poljskoj i to u LGBT free zoni, gde je stvarno bilo da smo morali da se krijemo bukvalno od meštana, da ne znaju ko smo, šta smo. Ali uspeli smo i na kraju dana kad ti vidiš da si spasla toliko osoba, bude ti puno srce. Stresno je bilo, ali dalje u akcijama smo stalnim. Sad sledeći neki projekat moj je
u toku tog boravka u Poljskoj i radu sa Ukrajinkama sam primetila da dosta malo polažu pažnje o seksualnom zdravlju. Mm-hmm. Tako da dve sam ja lično odvela na operaciju kancera jajnika i materice, tako da srećom preživele su bez posledica, ali ta neka preventiva u seksualnog zdravlja je nešto što je samo zdravi možemo nešto i napraviti. Što kažu, zdrava žena ima 1000 želja, bolesna samo jednu da ozdravi. Mm. I sad sledeći projekat koji Elkom Unio radi, to je sad, aplicirali smo, vidjet ćemo da napravimo to da delimo besplatne vaučere lezbikama za odlazak kod ginekologa, stići kod državnog lekara, stvarno načeka se neko. Mm-hmm. Ja sam to osjetio na svojoj koži. Ja sam i našli bili nešto u desnoj dojci preno 3 mjeseca, pa sam brže bolje išla na mamograf da to rešim, srećom benigno je, tako da treba voditi računa o sebi i o zdravlju, tako da ono što je najbitnije, ako uspemo u tom projektu, biće dobro. A gde vidiš sebe sad, pored predstave Major i Helena, u pozorištu dalje? Bi volala da se još... Pa ne. To je sad, evo, čisto da se pojavim u publici ili će doći meni dragi ljudi. Da. Tako, zbog toga malo te ne odem na svaku predstavu, jer pozovem dosta ljudi koji su meni dragi, onda je glupo da ja ne budem tu, a ako su uvijez došli, gledaju predstavu o meni. Dobro, ali u nekim drugim umetničkim formama definitivno tvoj život jeste inspirativan mnogim umetnicima. Pa jeste, da... to je već po meni self-promotion, ja to ne bi radila. Dobro. Ne bi nekako, više sebe dajem ovdje da stvarno na terenu pomažem. U aktivizmu, da. U aktivizmu pomažem ženama da, i LGBT osobama prvenstveno, mm-hmm. da se ne kriju i da ne žive u strahu da su to što jesu. Čekaj da pitam samo, koliko misliš da je to vojničko iskustvo pomoglo sad u ovom aktivizmu? Organizovanost. Mm-hmm. Vojska ti daje organizovanost, vojska ti daje odlučnost. Vojska ti daje to da možeš da predvidiš neke situacije, 3-4 koraka unapred. E, to je ono što je dobro. To mi je pomoglo dosta i u Poljskoj sad, dok sam bila prošle godine. Sama ta organizovanost, pošto sam ja oficir logistike bila, intendantske službe, mm-hmm. tako da... kuvanje posude malo. Da. Tako je da. I to su te neke stvari koje ti pomognu. Dalje, ne kažu džabe vojska je škola života. Pomogne dosta. Da. Jel ti nedostaje vojska? Ne. Ali uvek se setim tebe i tvoje izreke. Hoće Helena iz vojske, a neće vojske iz Helene. Da. I uvek da. Kad god o tome pričam, uvek tebe pomenem i citiram. Da. Hvala ti mnogo, Helena. Pa i mene neko da citira. Da. Dobro, bila je u Krštenici. Yes. Da. Hvala ti mnogo, Helena. Hvala vama na pozivu. Vidimo se u ponedeljak u Bitefu. Nadam u 20 se, vidimo časova. Se, da. Major i Helena predstava. Pa eto, dođite. Hvala još jednom. Hvala i vama. Ćao. Vezđi, bre, Una, poslednji put sam uzao... Šta? Pa ne, poslednji put sam uzao tvoj telefon da je... Ja uzmem kao njen telefon da vidim šta je ono... A što baš moj telefon, izvini. Pa zato što sam s tobom non-stop i tu je telefon. Tvoj se otključava na moje lice, moj se otključava na tvoje. Kumovi smo, bliski smo, rekao, koji mi je bliži telefon tvoj. Kod nje na telefonu samo... Još se sad žališ. Prostirke za jogu, polovni delovi za Renault Twingo i jeftine karte. Polovni, kad je kupujem polovni, ne izmišljam, molim te. Polovni kineski delovi za stvarno Renault Twingo. Stvarno se pogrešno informišeš na pogrešnom mestu. Prvo, ne preteruj po telefonu i ne preturaj mi manijače zato što nisi stvarno, nisi fair. Drugo, imaš ovde ovog našeg predivnog sakupljača informacija. I to digitalnih zanimljivosti, pa tako samo njega lagano, što tako se ne odvažiš, pa pitaš, tako Milutine, pitaću, šta ima novo u digitalnom... Meni bi Milutin dao i telefon, i laptop, i fiksni, pa i daj, pager, ne, i sve što ima, i sigurno bi našao mnogo zanimljivih stvari kod njega nego kod tebe. Živim. Izvoli, Milutine, šta ima novo sveže s mreže? Mm.
Dobro večer još jednom. Društvene mreže i ovog vikenda o izlasku, ali pre svega onom na ulice. Fotografije sa protesta su najčešća pojava na društvenim mrežama večeras. Istraživali smo i dali su neke od fotografija fotomontaža, a ceo svet je bio zabrinut zbog apokaliptičnih fotografija i snimaka koje su juče i danas stizale iz Njujorka. Beskrajni crni dim i u njemu Njujork, možda bi tako najbolje moglo da se opiše situacija koja je zadesila jedan od najatraktivnijih gradova sveta, pošto se dim od preko 100 šumskih požara iz Kvebeka proširio na jug. Ovaj grad se našao na listi najzagađenijih gradova na svetu. Naravno, mnogi su povezali događanje u Njujorku sa mnogim naučno-fantastičnim filmovima koji podsećaju na ovakav sled stvarnosti, poput Dine ili nastavka filma Blade Runner, ono što je sigurno jeste da niko od nas ne bi voleo da se probudi i da vidi upravo ovakve slike u svom gradu, iako je čak i sam Beograd, doduše, ne ovako žut, provučen kroz sepija tonove, već beo bio jutro zbog magle i lošeg vremena na koje baš i nismo navikli u junu. I to su neke od slika koje su mogla da se vide na društvenim mrežama, ali sigurno da smo svi skoro pa šokirani time što smo videli na fotografijama i snimcima koje su stizale iz Njujorka. A posljednjih godina veoma često pojedine scene iz ovog sad već možemo reći kultnog crtača Simpsonovi deluju kao neka proročanstva. Mogli ste da vidite i kako su fanovi Simpsonova videli jednu scenu iz ovog crtanog filma i uporedili upravo sa situacijom koja se trenutno događa u Njujorku. Sigurno će nas klimatske promjene i sve to što radimo planeti i Zemlji može i dovesti do svih ovih situacija koje ste vidjeli u crtanom filmu Simpsonovi još nekada davno. Svedoci smo da su oni uspjeli i da predvide neke druge situacije koje su nam se desile, kao što je pobjeda recimo Trumpa na izborima. Sve su to stvari koje su bile u Simpsonovima, a zaljubljenici premotavaju stare epizode i dokazuju koliko su autori bili ispred svog vremena, a te dokaze možete vidjeti uz jednostavnu pretragu na internetu. Kreatori serije su čak 14 puta bili pravi proroci, a ljudi na TikToku šeruju ono što su pogodili, dakle, osim Trumpove pobjede, pametnih satova i spajanje Foxa i Disneya. Algoritam na društvenih mrežama vas posle priče o Njujorku i Simpsonova sigurno dovodi i do ovih snimaka. Evo šta Simpsonovi predviđaju za ovu 2023. godinu. Nadamo se da barem do ove situacije sa ratom Kine i Sjedinjenih Država neće doći, ali verujem da će Simpsonovi i nastaviti da predviđaju budućnost onako pravo proročki, a već dugo se polemiše o novoj HBO Max seriji The Idol, koja nam stiže od autora sada već čuvene serije Euforija Sema Levinsona. Prva epizoda serije dostupna je od ponedeljka za gledanje, a druga stiže već za 3 dana. Serija The Idol nastala je zajedno sa pevačem Weekenda Abelom, koji osim što je jedan od kreatora serije ima jedan od glavnih uloga u njoj, a o ovoj seriji se već dugo priča, još kada je najavljena prošle godine, a jedan od razloga tome jeste tim koji radi na njoj, kao i čitava glumačka postava. Glavnu žensku ulogu u seriji tumači Lily Rose Depp, čerka Johnny Deppa, koja je inače Emir Kusturica kum. A sam trailer za seriju su pre njenog pojavljivanja ljudi delili na mrežama i sve ukazivalo da nas čeka uzbudljiva hollywoodska drama. The American dream. Rags to riches. Trailers to mansions. You are fucking Jocelyn. Just be you. Easy. I'll just do that. Am I playing all right now?
I'm telling you right now, these people in here are gauging whether or not you still got it. I just wonder about the strippers. They're kind of out-femming her with the flips and the dips and the... You're too distracted. I'm going to block out all the noise. I'm sorry, who are you? Not saying. Do you feel this right now? Oh, no, thank you. I think I just fell in love with you. What does that mean, he's taken over the house? He's brainwashed her. Hmm? Not a human being. You're a star. Never trust a dude with a rat tail. Woo! Serija The Idol je dostupna na HBO Max platformi za gledanje. Možete da pogledate i da se uverite kako to izgleda prva sezona. A serija je premijerno prikazana, pardon, prva epizoda. Serija je premijerno prikazana u Kanu, a tada su ljudi dosta burno reagovali na nju, odnosno nije im se baš svidio način na koji su predstavljene neke stvari. U seriji kažu čak ljudi da ima i previše eksplicitnih scena koje nisu baš toliko do kraja motivisane. Seriju prati i muzički album koji će biti objavljen 30. juna ove godine, a jedna od pesama zove se Popular, to je ova koju ste mogli da čujete u traileru, na kojoj su radili The Weeknd i kraljica pop muzike Madonna. Vidjet ćemo kako će moći da se džuska uz ove pesme sa novog albuma, a sigurno je da to neće biti kao na ovom snimku koji roditelji šalju jedni drugima ovih dana. Evo, pogledajte kako roditelji dece DJ-eva igraju na njihovim nastupima. Ovo izgleda kao da su neke od nas snimili ovog vikenda. Pravo džuskanje nas čeka. Čuli ste u našoj emisiji gde ćete sve moći da plešete ovog vikenda. Ima događaja gde ćete moći da igrate sigurno ovako, a pošaljite i nama da vidimo kako vam je bilo. Možda završite i u Sveže s mreže. Pratite nas i na društvenim mrežama Una i Đole, Treća smena na Instagram profilu i pišite nam na trećasmena@insider.net. I ostanite uz nas. Čekaju vas Una i Đole u nastavku. Pre svega, šta si te? Dobar ljubavnik. Ah, jo. Ima iskustva, a ono nipošto nije samo seksualno. On je otvoren da doživi ženu. Nikada ne žuri i zanima ga samo kvalitet. Sve ovo ispoljava u razgovoru. On flertuje, šali se, opušten je i ne skreće pogled sa vaših očiju. Već vas je odmerio i zaključio da mu se dovoljno dopadate ako već ovako razgovara sa vama, mlada dama. Obožavam kada Đole krene sa svojim ljubavnim predavanjima. Stvarno, o, moj veliki zavodniče, čemu da zahvalim na ovakvim mudrostima koje ovako iznenada prosipaš pred nas. Stvarno, podeli sa nama to zlatno pravilo genijalnog ljubavnika koje si pokupio u prošlom veku, dok si još imao malo slobode da glumiš tog ljubavnika. Dobar ljubavnik voli predigru, a dobra predigra počinje dok ste još obučeni i traje dok napetost raste i dok erotski naboj ne eksplodira spontano. On ne čeka trenutak kada će se obrušiti na vas, nego uživa u razvoju situacije koja ima sasvim logično razrešenje. Ja mogu ja sad, molim te, da se nadovežem? Ja mogu da pročitam, na primjer, jednu kratku ljubavnu priču koju sam napisala u srednjoj školi? Ajde, naravno, čedo moje, meni možeš sve da pročitaš. Slušaj. Glavni likovi priče su Šona i Pjer. I njih dvoje ponovo se sreću nakon 15 godina, znači novi susret. Šona i Pjer su se prvi put sreli slučajno u bolnici u kojoj Pjer radi. Taj kratak susret je bio dovoljan da Pjer ostane zauvek očaran. Ono što iskače iz ovog očekivanog jeste njihova razlika u godinama. Veoma si talentovan. Kad ti ja kažem. Kaži mi samo nešto više o tim ljubavnicima. Pa Šona ima skoro 71 godinu, Pjer je 25 godina mlađi od nje. Pjer je oženjen, ima dvoje deca, ali ponovni susret sa Šonom za njega ne predstavlja sumnju. Ljubav sa Šonom je ono
što on želi. Zavođenje u ovom filmu je prirodno, onako kako je i u čitavoj francuskoj kinematografiji, trenutno, nežno, harmonično, eksplicitno. Ljubavnici nam govore da ne postoje ni doba ni mesto za pravu ljubav, no Šonina i Pjerova okolina ne misli tako. U očima najbližih njihova ljubav je teško prihvatljiva i problematična. Znači, oduvala si me. Ovo je bilo wow. Pokidala si. Jedini problem je što je ona sve ovo slagala, jer ovo nije njen rad iz srednje škole, nego je ovo sinopsis filma Mladi ljubavnici, koji je na repertuaru od sinoć. Kako sam mogla znam to u srednjoj škole? E, aj sad da pogledamo trailer, pa da vidimo da si prepisala od njih svoje. Idemo na trailer. On je želan sam lemi. Mi te rappel to? Viens avec moi. J'ai parmi les pieds dans cette maison depuis 15 ans. C'est vous? J'étais le médecin de Mathilde. Je me souviens du médecin, oui. Mais il était beaucoup plus jeune que vous. Ah oui, mais ça, c'est normal, c'était il y a 15 ans. Mais toi, tu habites... Paris. Je viens ici pour me ressourcer. Bon, bah merci, Shona. C'était Amand. Amand, ouais. Bah oui. Qu'est-ce que t'allais imaginer? Bonjour, c'est Pierre. Bonsoir, Pierre. Je te vois. Maman, t'as rencontré quelqu'un? Moi, j'étais pas avec mes collègues, Jeanne. Je veux rien savoir. Je vais avoir 71 ans. C'est qui? Shona Lozinski. C'est une vieille dame. Shona, c'est comme ma mère, putain. Pourquoi tu me fais ça? Tu vas pas bouleverser ta vie pour une femme qui a pas d'avenir. Ça rime à rien, Pierre. Moj drug i ja ću da najavim šta će da nam preporuči. Nije to problem. Daću ti ja šifru od svog Netflixa ili što nego ti kažem da bi mogla malo nešto da pročitaš. To slepećeš od tolikog buljanja. Ne, nego da umjesto Netflixa nešto malo pročitaš. To što ćeš ti da mi prepričaš, ti mnogo brže u stvari čitaš, a ja sam toliko željna da upijam njegove preporuke. Daj daljinski pa da pustim ovde na TV-u film koji nam je predložio, a ti uzmi i čitaj Doživljaj mačka toš. Stani da kažemo ljudima o čemu se radi, da mogu i oni da urade isto što je mi. Ljudi, uskoro stižu preporuke mog elokventnog druga Galeba i sigurno će da pokida. Je li to okej, Đole? Tako da ćuti, režija, idemo na preporuke Galeba. Od knjiga bih mogao da preporučim roman Tirza Arnona Grunberga. To je nešto sam poslednje počeo da čitam i zaista je impresivno. Pored toga ima dobitnik Goncourove nagrade Francusku meće ratovanja, to je mislim negdje iz 2011. godine. Taj sam skoro ponovo pročitao. I u pripremama za Krokodil festival trenutno je čitao dosta domaćih autora. Trenutno bih preporučio Schindlerov lift, jeste Darka Cvjetića, isto odličan roman. Kratak, brzo se pročita. I čitao sam prvi roman Nemoj me buditi, Marka Tomaša. To su recimo neke stvari koje bih preporučio. Od serija, nisam nešto gledao serije u posljednje vreme, pravo da kažem, ali na primer, odgledao sam odličan serijal o šimpanzama na Netflixu, koji se zove Chimp Empire. Zaista je impresivan. Chimpanzees are closest living relatives. We can often recognize the best. I od filmova, nisam se nešto posvetio filmovima u posljednje vreme, ali sam ponovo pogledao film koji mnogo volim, u pitanju Paris, Texas. Sa ovom vremenskom distancom film zaista dobija na težini. I'm gonna find her. I wanna find her too. When do we go? Right now. You tell Travis to turn around and come back here right now. Narodna verovanja i običaji koji ih prate prisutni su u svakom segmentu života kod Srba. Ta verovanja nisu zaobišla ni dane u nedelji. Petak je dan za koji se vezuje možda najviše verovanja, pogotovo što se dugo smatrao baksuznim.
Petkom se nikako ne treba češljati, jer važi verovanje da od toga boli glava i da kosa brže sedi. Zanimljiva priča, ali ne znam što pričamo o sujeverju petkom. Jel ima neke poente? Ima, naravno da ima. Dolazim do toga sad. Takođe, veruje se da petkom nikako ne treba pozimljivati novac. Tako da mi ne traži lovu da ti pozemim za izlazak. Dobro, ne moraš da mi pozemiš. Ti mi daj, kume. Ili kreni sa mnom pa plati. Ljudi, zbog dve stvari mi je žao kad dođemo do kraja radne nedelje. Prvo je što se rastajem sa vama i što mi ovaj finansijski raznese potpuno budžet. Ajde, idemo u grad. Ajmo, dosta. To je druga stvar zbog koje se radujem. Ja se izvinjavam, sad stvarno moram da zabavim ovog neiživljenog kolega. Ćao!